Stigo mlađani Jovan. Gdje si ovnu? Čekaj, moram da zaključamo, ti ne podigneš. Još se ne znamo. Gdje si mladi ovnu? Čekaj. Frka ti da uđeš, a? Ne bre, snimam ga. A to moram da zatvaram. On to ne zna. Uče kantam. Neće, ajde stavit ću. Samo da ne izađe. Ne boj se, polako sam. Ne boj se. Evo ti voda jebać. I koliki je. Sipaj mi to. Slobno, ajde polako. Ne boj se, vrate, šta ti je. Se zove te ona vrata, probije, vrate. Ne boj se, maleni, što nisi mali. Ma nek se počasti, sutra ide. Ženske smo mu pripremili. A to hoćeš, a? Hoćeš da jedeš? Da jebeš, vidjet ćemo kako sutra jebeš. Da imamo kako će sutra. Bogati. Ne boj se, ne boj se. Živećeš ti ovdje ko bubreg u loju. Čuknjamo drvenu ugla. Da mu ugasimo to svetlo tu. Brate, tu je koji onaj, brate. Možda i veći od onog. A mlad. Ovaj bre, debije. Ali viderči. Će ga nešto noćas, brate, da mu ostane svetlo. Neko ostane, šta? Odvrnut ću samo jednu sijalicu. Dve mu ne trebaju. Aj zdravo.